Indira, tebe ni kiša ne može da omete da dođeš da napraviš haos, je li tako? Da, ja evo iz Kragujevca za Beograd. Ruži kao kiša oko Kragujevca. Da, kao kiša oko Kragujevca, sinoć je bio u Kragujevcu večeras Beograd, tako da, a šta je kiša, toplo je. Evo, ja koliko sam vidjela, 18 stepeni. Imaš li ti vremena malo za odmor? Imam, kako da ne, ja sam dobar organizator svog života. Evo vidimo, opet ona stara frizura je prepoznatljiva, kad su te nazvali srpska Shakira. Pa to pa, ja ne menjam. Dobro, često kaže, ono se ispravljeno kosa. Ne menjaš nikad ono, pa nekada to, ali uglavnom čim se kosa opere, evo kad je vlaga i kiša, moja kosa se vraća u kovrđe, prirodne lokne. Evo, reci mi, ja mislim da su svi tvoji obožavaci željni nekih novih pesama. Mada ti ne bi ni morala snimiš, imaš toliko hitova, ali da li možemo da očekujemo nešto novo od tebe uskoro? Joj, ali ste dosadni sa tim pitanjima. Svaki intervju koji dam, kad će nove pesme, kad će novi CD? Obećala sam da će da bude, radim na tome, a kad bude, onda će biti. A veliki koncert neki? I to isto. Kad bude, bit će i to ste dosadili. Ajmo da pričamo neku drugu temu. Ajmo drugu, ajde pitaću ako prelepa si žena, da li imaš udvarače ili se možda plašati priču? Pa, evo, evo. Jel može neko da mi odgovori na ovo pitanje? Da si desi, recimo da si negde ne bi nukasno. Ma naravno, pa kako da ne, šalimo se, naravno da to je negde nešto prirodno, da ti neko priđe, da ti neko izjavi, neku lepu reč kaže i tako to je sve normalno. Mada u današnje vreme je se sve poremetilo, tako da... Koji bi ti savet dala, recimo, momcima, kako priđu devojci? Kako da priđu? Pa nekada je bilo ono, na neki način prilaska, neki način udvaranja uopšte između dvoje ljudi bilo mnogo lepše i nekako suptilnije i prirodnije i lepo. Ovo sad je sve ad hoc, nema, sad je, tako je, sad je, danas sam čula od jedne prijateljice, njena ćerka, naša dečka preko Instagrama. Evo, dakle, to je to preko Instagrama, znači kombinacija. Više se ne pravi kombinacija, se ljudi sretno ovako negde kada se izađe, nego je sve na društvenim mrežama. Pa da, sve se to modernizovalo. Reci mi, evo, ti si jedna od retkih koja je izgradila karijeru bez jednog skandala. To je bilo teško? Pa teško je praviti karijeru bez skandala, to je apsolutno, zato što svi uspešni poslovi, medijski poslovi su vezani sa skandal. Dakle, ako hoćeš da budeš u centru dešavanja i da se o tebi iskače na svaki ono blic, da si tu, onda moraš dakle da budeš skandal. A je li bilo neke koleginice, nećemo da imenu, naravno, da si osetila nečiju sujetu ili nečije smeštenje? Recimo, mnogo su priče, Milica Pavlović izjavila da je neka koleginica gurnula u prolazu. Ne mora tako da bude fizički, bilo kakvo, recimo, sabotiranje. Pa to mislim, to je prirodna stvar. Ljubomora i zavist, to je nešto što je propratno u svim poslovima, ne samo u našim krugovima estradnim, nego bilo gde. Svako negde nekome zavidi ako je neko uspešniji, bolji, pa i ako je neko lepši, zgodniji. Dakle, to je prosto prirodna pojava koju treba kontrolisati. Reci mi, kako ćeš ti sad provesti jesen? Leto je prošlo. Ja kao i leto, kao i zimu. Dakle, ja uživam i u jeseni zato što jesen nosi lepe stvari sa sobom, opada lišće, prave se raznorazni džemovi, ajvari, je li tako, zimnica se sprema. Ja ne, ali ja imam ženu koja meni dolazi, moja Rada, ona tu tako lepo sa mnom pravi, odnosno ona pravi, a ja joj pomažem. A nisam nešto vična da pravim, tako da postoje neke stvari koje ja znam, a neke ne, onda ja, uvek su dve glave pametnije od jedne. Imam moju Radu i ona meni to sve lepo pripremi i onda svake godine imam sve to. Evo znam, prošli put moja koleginica te ovde intervjusala, pričala si, ja si protiv plastičnih intervencija. Kako lepo pričamo, sad smo pričali kakva je jesen, šta se radi, kako lepo uživaš. Ja volim da hodam po lišću kada opadne, pa onako šuška, i volim da hodam po tome. To su lepe stvari. Sad sam te namerno skrenula sa pitanja. Dobro, dobro. Ajde, ništa, odpustimo te. Evo, reci mi, eto još, da kažemo, opet ono, standardno za kraj. Planovi za budućnost ili neka želja koju težiš da ostvariš? Samo da smo živi i zdravi. Nešto lepše kad je čovjek zdrav i kad se probudiš ujutru i jednostavno pogledaš se i nasmeješ se novom danu. Eto, to je najveće bogatstvo. Hvala ti puno, srećno. Hvala vama, ćao.